U organizaciji Kyokushinjitsu Saveza Srbije, Kragujevac će 16. maja biti domaćin MMA turnira. Biće to prvi put da se jedno takvo takmičenje održi u Kragujevcu, a prema rečima organizatora, gledaoci u hali Jezero imaće prilike da vide najmanje 5 borbi, sa realnom mogućnošću da taj broj bude i veći. U ringu će se pojaviti takmičari iz Srbije i inostranstva, a u periodu do početka turnira regionalna televizija Kanal 9 će gotovo svakodnevno u jutarnjem programu i u flešu predstavljati učesnike turnira. Treba istaći i da će prvi MMA turnir u Kragujevcu biti posvećen navijačkoj grupi Crveni đavoli, tako da će nositi naziv Otvoreni izazov Kragujevca Red Devils 1989. Saša Mitrović će biti jedini Kragujevčanin na MMA turniru 16. maja u hali Jezero. Radi se o 24-godišnjem borcu, koji je do sada u karijeri imao 6 mečeva sa polovičnim učinkom, po 3 pobede i poraza. U svet mix martial artsa ušao je jer veruje da ima šta da pokaže, željan uspeha i vrhunskih ostvarenja. Saša, na početku ovog tvog predstavljanja reci nam zašto baš ova borilačka disciplina i kako su neka tvoja prethodna iskustva? Zašto MMA? Zato što je MMA jedan od, makar po meni, jedan od najboljih sportova i nema šta nešto najbolje za mene. Da bi bio uspešan takmičar u ovoj disciplini, dakle MMA, potrebno je da posjeduješ zavidnu tehniku na 3 nivoa, dakle u parteru, rvačku ili judo tehniku i dole kickboks. Gde su tvoje najjače taktičke, dakle, koje su tvoje prvenstvene discipline? Ja najviše radim u stand-upu, znači gore, najviše radim boksarsku tehniku i tajlansku, to radim najviše. Ti ćeš nastupiti pred svojom publikom, dakle 16. maja, u kategoriji do 80 kg, imaćeš rivala iz Beograda. Kako su neka tvoja očekivanja, kako planiraš da ovo vreme do turnira provedeš, koliko ćeš puta trenirati i na kraju krajeva šta očekuješ na samom takmičenju? A nema šta, treniram 2 puta dnevno, nadam se pobedi, nema šta, hoću mojim Kragujevčanima da pokažem nešto i to je to. Pripreme Mitrovića za nastup u turniru u Kragujevcu su uveliko u toku. Trenira sa bokserima Radničkog, dok će se na samom takmičenju u kategoriji do 80 kg sastati sa Beograđaninom Markom Nikšićem. Iako ne poznaje rivala, očekivanja su optimistička. Rivala u ovom trenutku još uvijek ne poznaješ? Ne poznajem, nema ni potrebe. Nema ni potrebe, verujte. Nadam se da sam spreman i to je to. Da li očekuješ podršku svojih pristalica na samom turniru i uopšte kakav spektakl očekuješ u hali Jezero? A biće to veoma veliki spektakl i biće mnogo ljudi, nešto za Kragujevac novo. Evo i prilike možda da i sam sa svoje strane pozoveš ljubitelje borilačkih veština da što većem broju dođu u sportsku halu Jezero. Pa bilo bi lepo da dođu što više ljudi, da dođe što više znači ljudi da... Jer verujte mi, ovo se ne doživljava 2 puta, verujte mi, ovo će da bude prava stvar.